Kao što znate, u našem gradu postoji 10 udruženja invalidnih lica, odnosno osoba sa posebnim potrebama. Svi imaju iste probleme, naravno, u principu svode se na sredstva. Mi smo za ovu godinu budžetsku opredelili 6.100.000 dinara za sva udruženja. Njima je neophodno negde oko 9 miliona, tako su nam rekli. Dakle, to nije novac koji nije moguće obezbediti, moramo ga obezbediti, ali sam zaista saslušao sve njihove probleme i ovo je naš drugi sastanak u poslednjih pola godine. Konkurs je otvoren za udruženja, oni treba da apliciraju i kvalitetnim konkursima zaista da dobiju sredstva za funkcionisanje. Naravno, od komunalnih problema, dugovanja za grejanje i ostale stvari, već smo sa nekim udruženjima i napravili reprogram sa našim javnim komunalnim preduzećem za grejanje Čačak. Rekli smo da oni mapiraju sve svoje probleme, da vidimo koliko je tih lica, da li možemo da idemo sa određenim merama za određene grupe. Znate, sva udruženja nisu sa istim problemima. Oni osnovni, esencijalni, materijalni jesu, neki imaju smeštaj, neki nemaju smeštaj, neki imaju veći obuhvat ljudi, neki manji. Neki su slepi i slabovidi, drugi su distrofičari i tako dalje, dijabetičari. Učinit ćemo sve da napravimo kroz javna preduzeća i velike popuste za korišćenje javnih usluga, ali da ih prvo mapiramo, da imamo koliko korisnika je priključeno na to, koliko korisnika ima neke druge energente i tako dalje. I hoćemo veoma brzo da vidimo od njih te povratne informacije, da vidimo koliko i na koji način možemo da im pomognemo. S druge strane, da mi imamo instrument kontrole naših javnih preduzeća, koliko je ljudi u obuhvatu, odnosno koliko ljudi koristi te usluge javnih preduzeća. Dakle, i ta kontrola je veoma važna, da ne bude zloupotreba. Mislim da smo imali jedan dobar i konstruktivan sastanak, zaista izneli su svoje probleme. Ono što je važno, oni su uglavnom i međuopštinski, odnosno okružni odbori, odnosno okružna udruženja, oni apliciraju za ostale konkurse i u Lučanima, Gornjem Milanovcu i Ivanjici i tamo dobijaju doduše manja sredstva, ali to im puno znači i rekli smo da ćemo napraviti sastanak i sa okružnim predsjednicima opština, da vidimo na koji način možemo da im pomognemo u tom delu. Dosta korisnika usluga, konkretno iz Milanovca, koristi naše usluge slepih, slabovidih osoba i rekao bih da smo imali jedan dobar sastanak, zaista. Posle ovog konkursa vidjet ćemo, kad oni mapiraju svoje korisnike, u kom delu koriste usluge, pre svega javnih preduzeća grada Čačka, čiji je osnivač grad Čačak, onda ćemo mi dati na osnovu tih potreba njihovih i određene benefite.